izvori za Republiku su se oglasili i rekli da je Miljana Kulić napustila reality Zadruga navodno da bi otišla u svoj rodni Niš na kontrolu kod doktora. Miljana je došla u Niš u bolnicu na kontrolu, u 18 sati kreće nazad, ne znam da li će se vidjeti sa Marijom, ona to ne želi, govorio je izvor za Republiku, koji dodaje da Marija Kulić navodno ne želi da čuje apsolutno za Miljanu nakon silnih skandala koji su se dogodili u realitiju Zadruga. Ne zanima je više, ljuta i neće da je vidi. Rekla da je u kuću, neće primiti, da sad ide u Derventu. Očajna je. Svi smo znali da će se pomiriti sa Zolom osim Marije, ona samo ponavlja da joj je vjerovala jer joj je Miljana obećala da se neće miriti sa Zolom. Miljana patološki voli Zolu, tu pomoći nema. Ne znam da li će joj Marija oprostiti ovo, sada ne želi da čuje za nju apsolutno, zanima je samo Tijana, govorio je izvor za Republiku. Tijana je nedavno imala saobraćajnu nesreću gdje je prošla sa lakšim tjelesnim povredama, a izgleda Marija odlučila da se posjeti Tijani i mnogo ljuta na Miljanu.